Marko Janjušević-Janjuš je tokom sinoćne emisije najavio kako ne može više da izdrži ostajanje u realitiju i da ujutru želi da izađe. Nakon toga svi učesnici su ostali u šoku. Voditeljka Ivana Šopić u emisiji dala je reč Marku Janjuševiću-Janjuš koji je zatražio obraćanje. On nakon svih sukoba sa Anelom Burnom period nije više znao šta da uradi. Svi učesnici su ostali u šoku zbog njegove izjave o odustajanju. Janjuše, izvoli, hteo si nešto da kažeš, rekla je Ivana. Ne mogu više da budem ovde, rekao je Janjuš. Nemoj tako, Janjuš, ja te molim da se smiriš, ti imaš zbog koga da sediš ovde i zarađuješ, rekla je Ivana. Nemoj niko da je dolazio, odmorit ću malo, pa ću ujutru izaći. Znači kraj, rekao je Janjušević. Ja ću samo da mi ova noga prođe. Nećete me videti, rekao je Bukilić.